evo nas ponovo sa predizbornim temama. Već unazad 10-11 godina slušamo priče o ujedinjenju opozicije kao možda i jedinom načinu da se smeni trenutni režim. U oči ovih izbora delovalo je da smo možda i najbliže da vidimo kako to izgleda, makar u formatu dve kolone. Centar levo, svi zajedno sa jedne strane i svi akteri desne orijentacije sa druge strane. Međutim, ima i ali. Videli smo da takav scenario u stvari funkcioniše samo u polovičnom ishodu. Desnica iz određenih razloga nije krenula putem svog ujedinjenja. E sada, kako izgleda komunikacija među opozicijom? Da li im je svima isti cilj? Da li kolona Srbija protiv nasilja i njihove kolege sa desne strane mogu da pričaju istim jezikom i konkretno o saradnji na demontiranju ovog sistema posle izbora? O tome večeras sa mojim gostima, Borkom Stefanovićem, on je ovde ispred liste Srbija protiv nasilja, i Predrag Marsenićem, koji je ispred koalicije NADA, koju čine Novi DSS i POKS. Dobro vam veče, obojice. Hvala najče što ste ovde. Ajde da vas pitam negde, ako mogu to da vas pitam, ako bi bila jedna želja pred ove izbore, gospodine Marseniću, koja bi to bila? Pa to je svakako se pobedi ova vlast. Zato što ja sam baš razmišljao pre emisije koja je to jedna reč kojom bi se mogla opisati ova vlast. I onda pre nekoliko dana desilo se da pola Beograda nije imalo vode, jer je desila se havarija. E, to je upravo ta reč, havarija. Znači, imamo ekonomsku havariju, užasne cene, mi imamo demografsku havariju, 750.000 ljudi se iselili iz ove zemlje za vreme vlasti Srpske napredne stranke, mi imamo havariju nacionalne kosovske politike. I ko je kriv za tu havariju? Kako kažu, ljudski faktor. Srpska napredna stranka. Za ovu vodu je bio ljudski faktor. Tako je. Pa i za ovo je Srpska napredna stranka. I zbog toga smo mi kao koalicija NADA odlučili da idemo u promene sad, ovog trenutka, bez ikakvog čekanja, da nam se ne bi opet desio neka naprednjačka havarija. Jedan od razloga zbog čega smo i predložili i zbog čega ćemo se zalagati nakon izbora da na svakom mogućem mestu te budemo imali većinu sa ostatkom opozicije rušimo ovu vlast, jer je to po našem mišljenju dobro za Srbiju. Tako da je moja nada... To će svakako biti centralna tema večeras, jer negdje ja sam imala želju da objasnimo šta to znači, te izjave koje već čujemo, pa evo, od obojice vaših lidera. To je izjava koju je, mislim, Miloš Jovanović rekao na Euronewsu. Dragan Đilas, predsjednik Stranke slobode i pravde, je rekao ovde kod mene među nama. I onda možemo i da krenemo od toga. Dakle, evo, kada Miloš Jovanović kaže... Programska vlada nije moguća, na republičkom nivou može doći do neke vrste tehničke saradnje. To bi značilo da bi se videlo da li mogu za nekih 3 meseca bez političkih odluka da se sredi, na primer, stanje u REM-u, medijima, da se dozvoli da se opozicija čuje na nacionalnim frekvencijama i da bude bolje. Onda Dragan Đilas je ovde rekao... Ovako, čast mi je da sam deo tima koji čine ljudi koji su jasno pokazali da im je interes Srbije iznad stranačkih i ličnih interesa. Sada se otvara mogućnost formiranja tehničke vlade, čiji će osnovni zadatak biti da se demontira ovaj mafijaško-kriminalni sistem, oslobode mediji i omogući održavanje slobodnih izbora. I sada deluje mi da nakon novih izjava puno toga je ljudima nejasno. Govori se ni manje ni više nego o nekoj koaliciji koja je programska koalicija, koja je politička koalicija, pa da razjasnimo, gospodine Stefanoviću, o čemu se priča? Pa vrlo jednostavna stvar. Dakle, mi smo se okupili u koaliciju Srbija protiv nasilja. Okupili smo gotovo sve stranke koje su stajale iza protesta Srbije protiv nasilja sa ciljem da Srbiju vratimo u normalnost, da izvučemo iz ove spirale nasilja i korupcije u kojoj je ovaj režim uveo i u kojoj nas drži već 11 godina. Dakle, nakon izbora, na kojima je neophodno da građani izađu u što većem broju. Naravno, mi pozivamo građane da glasaju za našu listu zato što je ona garant da ćemo ispuniti ono što su građani tražili, pogođeni katastrofalnom tragedijom, pogođeni užasima korupcije, nasilja u kojem živimo, rastom cena i svem ostalim što se dešava, pa i krahom kosovsko-metohijske politike. Dakle, nakon ovih izbora mislim da nema nikakvih prepreka. Apsolutno nikakvih prepreka nema da mi stvorimo jednu državu u kojoj će se znati red, u kojoj će se vratiti normalnost, u kojoj ćemo oteti Srbiju iz ruku kriminalno-mafijaškog režima i njihovih očiglednih veza sa organizovanim kriminalom koje postoje. Šta to konkretno znači? To znači da imamo neki oročen kraći period
ukoliko to građani Srbije na izborima tako budu tražili i tako pokazali svojim glasom, inače u teškim uslovima, uslovima neslobodnih izbora, da onda u tom slučaju sredimo medije, oslobodimo REM, dovedemo profesionalne ljude koji će raditi najzad po zakonu, krenemo Srbiju da čistimo od ovog taloga opšte korupcije u kojoj nas naprednjaci drže, u ovog taloga opšte nesigurnosti, ugrožavanja mirnog života naših građana i da nakon toga građani imaju mogućnost da znaju ko se za šta zalaže i za kog programa i za koje ideologije stoji. Ja mislim da je to civilizovano, potpuno jedna normalna stvar gde mi u suštini ja znam šta režim pokušava. Režim pokušava da kaže da smo mi... Jeste to civilizovano i normalno, nego mi nismo navikli. Sad, gospodine Marseniću, šta su preduslovi da dođe do saradnje ovakvog tipa? Da, vidite, preduslovi su naravno da dobijemo većinu na izborima, ali ovde potpuno se slažem sa onim što je gospodin Stefanović rekao. Vidite o čemu se radi. Treba ljudima objasniti razliku između programske vlade i tehničke vlade. Znači, programska vlada, to je upravo što imate u vašoj koaliciji, to su stranke koje imaju slične programe. Mi imamo vrlo različite programe u odnosu na taj deo opozicije i ta programska vlada nije logična zbog nekih razlika oko kojih se ne možemo dogovoriti. Vaše razlike su krupne, to je jasno. Međutim, to što mi posmatramo situaciju u Srbiji onako kako je posmatrano, a posmatramo na isti način, ovo je jedna zarobljena država. I situacija u kojoj se nalazimo je neizdrživa i neodrživa i ona mora da se menja. Mi imamo ljude koji su zarobljeni javnim preduzećima, moraju da daju kapilarne glasove. Da bi se zaposlili u vrtiću da budu vaspitači, oni moraju da skupljaju kapilarne glasove. Ima ogromna količina korupcije i kriminala i mi moramo to rešiti. O medijima ste vrlo lepo rekli, dakle, šta reći vi na ovim televizijama sa nacionalnom frekvencijom? Vi ne možete da dođete na red od Aleksandra Vučića. On se ne skida, on je svaki dan po nekoliko sati na tim televizijama. Mi nemamo slobodne izbore. Da bismo sve to uradili, potrebno je da sednemo, da se dogovorimo, imamo neka načela, to je ono sa čime ćemo zajedno ići i da pokušamo da demontiramo taj režim i da oslobodimo medije, da oslobodimo sudstvo i da pokušamo da unormalimo ovu državu. I u tom našem smislu razgovora, ali i u smislu odnosa prema građanima koji definitivno nije normalan. Znači, Srpska napredna stranka se prema građanima ne odnosi na način na koji bi trebala jedna stranka da se odnosi. Hajde, ja ću sad ovako iz glave. Kako ja pretpostavljam, vi mi recite jesam li u pravu ili nisam. Birački spiskovi, nadzor nad biračkim mestima, kamere nad biračkim mestima, sve one neregularnosti o kojima govorimo, pa ja više ne mogu ni da izbrojim koliko izbornih ciklusa koje tu postoje. Kada pričate o zarobljenoj državi, kada gospodin Marsenić priča o ovoj hobotnici koja je zahvatila od javnih preduzeća pa do verovatno svih institucija, je li to moguće rešiti? A evo i ovo vezano za biračke spiskove, to moguće rešiti za 3 do 6 meseci? Moguće je započeti, barem započeti. Da, slažem se potpuno sa kolegom Marsenićem. Ja mislim da je neophodno ući da svi zajedno, građani Srbije, ujedinjeni, dakle, uđemo zajedno u to blato i da to blato krenemo da čistimo. Jer ova naša zemlja je okovana tim neoradikalskim blatom. Oni su, da vas podsjetim, samo jedno malo podsjećanje. Aleksandar Vučić je više od godinu dana najavljivao formiranje Narodnog pokreta za Srbiju. Prvi put je to spomenuo još prošle godine u septembru mesecu. Dakle, oni su sada već preko godinu dana, više od godinu dana, govore o nečemu što je doživjelo potpuni fijasko, jednako kao i njihov kontramiting. To je fijasko koalicija. Oni su pokušali da naprave pokret i u tome nisu uspeli. Zamislite vi... Je to prvi njihov veliki neuspeh? Pa ja hoću da kažem ne. Njihov prvi veliki neuspeh je to što su pre svega državu u ekonomskom smislu doveli u situaciju da građani nemaju da plate osnovne račune i nemaju šta da jedu zato što su cene otišle u nebo. Drugo, da su srozali i oteli građanima penzije. To je recimo drugi njihov veliki neuspeh. I treći, da su Srbiju izolovali. Izolovali od svoje budućnosti, od svojih građana, i izolovali od svojih saveznika. I sad pazite, oni nisu bili u stanju fijasko, ta njihova lista, da te javne ličnosti koje su najavljene, pa i SPS, niko nije hteo da pravi taj pokret sa njim. I onda bi građane prevario, rekao, znate šta, vidjet ćemo kasnije, i onda u stvari šta je to? Pa lista Srpske napredne stranke. I onda su sve te ljude koji su u stvari naprednjaci sada doveli na sopstvenu listu, a građane su lagali da prave nekakav pokret. To je potpuni fijasko i onda još ultimativni dokaz da im je rejting krenuo strmoglavo dole u provaliju. Sad je izvuko šta? Izvuko je Tomislava Nikolića i Vojislava Šešelja. Pazite, građani Beograda, Vojislav Šešelj će vam biti
u neku ruku kandidat za gradonačelnika Beograda, ispred Aleksandra Vučića. Pazite vi u koju rupu duboko pokušava da gurne ovu zemlju i ovaj grad Aleksandar Vučić i njegov režim. Sa Šešeljom se uhvatio, očajan da ugrabi bilo koji glasa, da kažem, sa ovo konzervativno krila naših građana, naših birača, i sada je izmislio ponovo izmislio Tomu, ponovo izmislio radikale i sada pokušava da kaže, znate šta, dajte ljudi šta date, samo nekako da mi prva cifra bude 4, a neće biti 4, nego će biti 3 kako stvari stoje. I jasno je njima da su već izgubili Beograd, jasno je njima da je građanima Srbije preko glave i ovog divljanja cena, i korupcije u kojoj žive, i nasilja u kojoj su nas okovali u nasilje, da mi sada imamo zemlju u kojoj su skoro svi tenderi namešteni. Lepo rekao kolega Marsenić. Tako je, sve lek specijalista doće Expo da uzu desetine milijarde evra bez bilo kakve kontrole, istovremeno partijska država, ne mogu ljudi da se zapuse nigde ako nisu na prednjacima. Hajde da pričamo o toj vrsti pritisaka. Juče u Utisku nedelje bila je puštena jedna anketa u kojoj je jedan jako mladi čovek rekao, pa ne, parafraziraću, neće ni glasati dok ne bude morao na neki način. Vi ste pomenuli javna preduzeća. Deluje nam da je već postalo normalno, prihvaćeno kao normalno, da se skupljaju kapilarni glasovi, da se donose sigurni glasovi, da se obezbeđuje to sve i da bi se posle toga zadržalo radno mesto i da bi se dobijala plata. Kako se demontira takva vrsta sistema? Kako ćete vi tim ljudima objasniti da neće ostati bez posla ako ovoga puta ne uradi, na primjer, taj posao za Srpsku naprednu stranu? Tek nakon izbora. Dakle, mi sad to ne možemo uraditi zato što nema faktičku vlast. Što se tiče Beograda, moram to da se osvrnem. Beograd nije programski toliko različit. Dakle, naši programi oko Beograda nisu toliko različiti i to bi bila jedna koalicija koja bi mogla potrajati 4 godine, ukoliko, naravno, dobijemo dobar rezultat, a ja se iskreno nadam da će to biti slučaj. To je potpuno drugačija vrsta koalicije odnosno na Republiku. Dakle, u Beogradu mi moramo da rešimo stvari i najviše po tim javnim preduzećima su upravo ljudi iz Beograda. Mnogo njih ima tu vrstu ucene. Kada budemo vlast, mi ćemo raditi po zakonu i mi ćemo te ljude koji su terali da skupljaju kapilarne glasove kazniti po zakonu. Oni moraju da odgovaraju, to je protiv zakona i to vi nemate pravo na radnom mestu da ljude ucenjujete da daju glasove ili da skupljaju glasove za bilo koju stranku. Da se to rađeno i pre jeste, bilo je toga i ranije, ali nikad ovako. Ali apsolutno nikad ovako. Dakle, postoji niz mera koje ćemo nakon izbora, ukoliko budemo vlast, preduzeti u Beogradu, pre svega, jer to je u ovom trenutku možda i najbitnija stvar. Kada taj režim počne da se para sam po sebi, a oni gube u Beogradu korist, jer oni vlast gledaju kao korist. Oni mogu tim ljudima da daju posao, da ih zaposle, da kupe diplome, da ih onda zaposle na mesto šefova, direktora i slično. Više to neće moći. A pošto je njihova ideologija korist, ta ideologija će početi da se para, pa će i Srpska napredna stranka polako početi da se rasipa. Jer oni ucenjuju ljude. Oni opstaju na tim ucenama. I to se najbolje videlo na ovom kontramitingu. Videlo se, ljudi jednostavno više nisu spremni da to trpe. Na kontramitingu su ljudi došli, oni koji su morali, i nisu se pojavili na mesto koje je bilo predviđeno. Jer su rekli, ne možemo više da izdržimo ovaj pritisak. Preterano je. I to je dobro. Ja se nadam da ljudi polako svojim glavama shvataju da kada idu na glasanje, mogu da zaokruže onaj broj koji žele. Niko njih neće prisiliti, niko ne sme da ih natera da zaokruže neki drugi broj. Pa dobro, na vama je da ih obučite. E sada ističe se Beograd kao grad u kome je koalicija realna, moguća. Takva koalicija neće biti opterećena krupnim državnim pitanjima, tipa Kosova, tipa francusko-nemačkog sporazuma. Ako ja ne grešim, to jeste najveća tačka razdvajanja koalicije Srbija protiv nasilja i, na primjer, koalicije NADA. Zavisi, znate, vi imate i u Srbiji protiv nasilja, imate ljude koji su po nekim stavovima bliži nama. U tom smislu Kosova i Metohije i u smislu francusko-nemačkog sporazuma. Tako da nije to baš skroz tako. Ali u Beogradu se te razlike ne vide. Dobro, pričat ćemo posle o desnici. Htela sam da vas pitam za Srbiju protiv nasilja. Kada je ovakav jedan plan na stolu, kada se kaže ako naši rezultati budu dovoljno dobri da mi ovakvu vrstu koalicije, tehničke koalicije, možemo da napravimo, jesu li tu svi kao jedan? Dakle, da li svi razmišljaju kao jedan? Da li su svi raspoloženi da kažu da, to jeste naš izbor? Pa dobro, ja mislim da je potpuno normalno i prirodno da sačekamo da vidimo na neki način glas i odluku građana Beograda i građana Srbije.
očekujemo da građani primarno čuju ono što im nudimo i ono što želimo, kako da promenimo sistem u Srbiji. Dakle, ne prosta promena vlasti, već promena sistema. I zato je ovo jako važno da se uputi nekoliko poruka koje mislim da su ključne upravo u ovoj situaciji u Beogradu i u Srbiji i u drugim lokalnim samoupravama. To je pre svega to da ljudi od vaše glasa zaista zavisi. I neophodno je da građani Srbije, građani Beograda izađu u što većem broju na birališta. Zašto? Zato što vašim glasom apsolutno vi odlučujete. I od tog glasa možda će upravo zavisiti da se zaustavi ova korupcija, da se zaustavi nasilje, da se zaustavi praksa koju vas sada teraju da radite, da izlazite na birališta, da biste zadržali posao. Dakle, građani koji imaju privremeno-povremene poslove u Srbiji, ja im sada, evo, poručujem i u ime naše koalicije Srbije protiv nasilja, ja sam siguran da isto opredeljenje imaju i kolege iz Nove demokratske stranke, to je koalicije NADA, a to je da oni koji imaju privremeno-povremene poslove neće više biti na tim poslovima, nego će dobiti posao za stalno. A oni koji imaju izmišljena radna mesta, koji ne dolaze na posao, nego botuju, oni neće imati posao. I druga poruka koju želim da kažem je da će sve ove penzije koje vam je Vučić oteo biti vraćene. To na našem sajtu znate za tu akciju. Sada ljudi jednostavno uđu, sad mogu i telefonom. To je kod nas u emisiji i predstavljeno. Jeste, nego takođe bilo je prilike da čujete i reakcije sa druge strane. Da. Gde se kaže da to nije realno. Jeste, pa njima ništa nije realno, sem da nastave da kradu i da ovu zemlju drže u okovima korupcije i nasilja i potpune nesigurnosti. Njih plaši normalnost koja sada upravo nastupa u Srbiji. Ono što se sad u Srbiji oseti je s jedne strane jedna tišina zato što se ljudima preko glave ovog režima, s druge strane saznanje da kad dođete na to biračko mesto, šta god vam radili, kakve god spiskovima vi bili, sigurni glasova, ovih, onih, kada ste sami iza onog paravana, ljudi, vi odlučujete o sobstvenoj budućnosti i budućnosti ove zemlje. Mi moramo Srbiju spašavati. Srbija je na ivici potpunog debakla i poraza i ponora. I demografski, i ekonomski, i bezbednosno. Okovala nam je zemlju i otela mafija. Dakle, ovo nisu obični izbori. Nove izbore zaista moramo svi izaći i glasati. Naravno, mi pozivamo ljude da glasaju za koaliciju Srbije protiv nasilja, ali mislim da stvari koje se tiču normalnosti, mira, sređivanja stanja, pravljanje jedne normalne situacije u kojoj ćete slobodno moći da birate, bez pritiska, bez ucene, je nešto što nas potpuno spaja. Ja sam zaista, ja sam toliko ponosan što sam u toj grupi ljudi koji su svoje političke, ideološke razlike stavili po strani i koji kažu, evo, ovo hoćemo konkretno da uradimo. Hoćemo da Beograd prodiše, da nije više najzagađeniji grad. Hoćemo da živimo u gradu u kojem nema korupcije, u kojem se ne zida gde prosto dođe nekom iz SNS-a da pravi zgradu, oni tu prave zgradu, peru milijarde evra sad već, milijarde. Mi imamo 5000 milijardera u Srbiji, novo naprednjačkih. A šta je njihov odgovor? Fijasko, lista sa Šešeljem kandidatom. Pa dobro, ali to su ljudi koji ne razumeju o čemu ti govori. O čemu je problem? Znači, to su ljudi koji misle da žive najbolji te periodu. Tomo Nikolić, izvinjam se što prekidam. Pa njima je poljuljan taj nacionalni identitet. Dakle, oni su po pitanju Kosova učinili toliko ustupaka, to niko u Srbiji nije uradio. I to je apsolutno neprihvatljivo, jer je i protivustavno što su radili. I pošto imaju taj poljuljani nacionalni ponos identitet, oni gledaju to na jedan određen način da nekako zabašure. I misle da će to uraditi kroz Šešelja ili kroz Tomu Nikolića. Ranije, sećate se, pred izbore uvek je dolazio Vladimir Putin. Sad nema Putina, nego je Ursula von der Leyen, je li tako? Dakle, oni su zaista u velikom problemu. Pa dobro, nije baš da je došla da podrži pred izbori, ja? Pa nije, ali nije mnogo ni odmogla, pravo da vam kažem. Nije mnogo odmogla. Pa nije, nije. Tako da su ostavili je njemu određeno vreme i on je kupio dodatnih mesec dana i sad opet pred izbora on može da izigrao velikog nacionalistu, a posle izbora opet može da bude potpuno kooperativan po pitanju Kosova i Metohije i da prodaje deo po deo onako kako i do sada radio. Dakle, zato su njima potrebni Šešelji i Toma Nikolić. Ali druga stvar, zašto mi smatramo da bi ta jedna koalicija bila dobra? Zato što se, ja mislim, svi zalažemo za promenu političkog sistema. Mi imamo jedan okoštali sistem negativne selekcije koji traje jako dugo, gde su stranke centar svega i gde je ta snaga stranaka tolika da niko nema svoje ja. Nije u toj stranci, niti bilo gde drugde.
Ideja je da vi glasate za ljude po imenu i prezimenu, da znate za koga glasate, da pokušamo mnogo normalnih, pristojnih, kvalitetnih ljudi da uključimo u tu politiku, da bi svojim imenom i prezimenom nosili neki broj glasova i neku listu i ljudi bi znali za koga glasaju. Znači većinski izborni sistem. Većinski izborni sistem, to jeste naša ideja. Apsolutno na lokalnom nivou. Što se tiče republičkog nivoa, tu bismo napravili eventualno neku varijaciju većinskog sistema, ali apsolutno. Ali na lokalu, znači tu također postoji konsenzus. Ljudi moraju znati za koga glasaju. Dobro, ostalo mi je negde samo da nam vi kažete sa vaše tačke gledišta, sa tačke gledišta naravno vaše koalicije, novog DSS-a, zašto desnica nije na jednoj listi? Da li je zaista tu taj kamen razdvajanja upravo saradnja ove vrste? Ne znam šta da vam kažem. Znate kako, sve ono manje više što je pisalo u medijima, skoro sve je manje više tačno. Nekako, mislim, možda i nije ni vreme da pričamo o tome. Jednostavno, nismo uspeli da se dogovorimo. Bilo je određenih razlika. Svi su upoznati sa tim razlikama. Mi smo danas predali našu listu. Ja mislim da će sutra biti potvrđena. Mi idemo kao koalicija NADA. Mi smo, znate, jedina koalicija koja je opstala posle izbora 2022. godine. I evo i sad smo na ovim izborima kao koalicija NADA zajedno sa POKS-om. Dakle, ja mislim da je to neki put pozitivnog razmišljanja kojim treba da idemo. A nismo uspeli da se dogovorimo, ali jednostavno nije bilo razumevanja međusobnog. Jedna tačka je bila tačka sporenja. Pa, je li to ta tačka? Upravo ova tačka o kojoj smo pričali danas, to je tačka da li ćete nakon izbora rušiti vlast gde možete. Nije bilo konkretnog odgovora. To je nama predstavljao problem, jer mi nemamo 51%, niti vi imate 51%. Dakle, mi moramo se udružiti s ostatkom opozicije. Ne, ali ako je ta tačka, onda je vrlo jasno da se to predstavi ljudima. Dakle, jer to vjerovatno jeste tačka prema kojoj će također glasači da se određuju. Moguće. Mi smo htjeli tu da idemo maksimalno pošteno i da znamo, znači, mi otvoreno da kažemo ljudima da smo opoziciona lista, da glas za nas je glas za promene. Za promene ovog sistema, ovog režima i za neku normalnu Srbiju. I htjeli smo to jasno i glasno da kažemo. E sad, nismo uspeli da se dogovorimo sa jednim delom tih, kako vi kažete, desničarskih stranaka, ali, Bože moj, borimo se i dalje, borit ćemo se. Vaša lista predata danas, kažete, biće potvrđena sutra. Naša lista biće broj 5, biće verovatno potvrđena sutra. Republička lista, za grad još uvek sređujemo papire. Pošto nema Srpske radikalne stranke, biće, naravno, problem u gradu, jer fali taj broj 3. Tako da ćemo, pitanje da li ćemo moći da budemo isti broj na Republici i na gradu, to ćete vi također imati problem. Pa ćemo gledati nekako to da odigramo bolje. Hajde samo da vidimo. Mi imamo informaciju da ćete vi sutra predati vašu listu. Vrlo smo blizu. Dakle, skupili smo i više nego što je potrebno i baš sam ponosan na to što su za koaliciju Srbije protiv nasilja zaista kancelarije bile prepune ljudi. Mislim, ne je samo to kod nas slučaj, to je i kod vas i kod nekih drugih stranaka. To je lepa stvar. Na ovim izborima se jasno vidi posle dugo vremena ko je ko. Ovo je jako važni izbori zato što ljudi posle dugo vremena tačno više vide ko je ko. Nema više foliranja, nema više mame su zakon, nema raznih Bulatovića, prosto nema raznih Kena. Svi su lepo tamo gde treba da budu i gde su u stvari sve vreme i bili, samo su se zaklinjali da nisu. Ja mislim da je na građanima jako jednostavan izbor. Dakle, s jedne strane imate nas koji želimo da menjamo ovaj sistem, da zaustavimo nasilje i korupciju. Imate nas koji želimo Srbiju najzad da izvučemo iz kandži siromaštva i ovog užasa od korupcije u koju su nas uvukli. S druge strane, imate ovaj režim koji hoće da od Srbije napravi nacionalni park gde će oni da voze kvadove i džipove i da idu na safari. Jer će se svi ili iseliti ili umreti. Dakle, oni bukvalno... Možda po Srbiji nacionalni park, ali u Beogradu oni park koje ne vole. Ne, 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 mislim bukvalno park. Da sruše sve moguće parkove. Oni prosto, tako je, svako drvo će poseći da naprave zgradu. Evo, iza pristola danas smo čuli nestali park. Jeste, taj park. Jasna je stvar šta zaustavljamo. I moramo to zaustaviti. I pošto nas ima milion manje u ovoj zemlji, i ti mladi ljudi treba da znaju, mislim, i to je neka moja, ajde kažem, skromna poruka njima. Ovo je sada pitanje vaše budućnosti. Vi glasate kakva je kuća u kojoj živite ili, ne daj Bože, iz koje ćete otići u inostranstvo. Naš cilj je da se svi ti ljudi vrate u Srbiju. A Srbija mora da postoji da bi se vi negde vratili jednog dana. A sa ovim režimom teško. Hvala vam. Hvala najviše na ovom gostovanju. A do kraja emisije ćete saznati. We'll be right back.
šta je to gastarbajter servis. A prvi put u Beogradu, i to pravo kod nas u studiju, novi pevač Parnog Valjka. Svi znamo ono čuveno leksikonsko pitanje šta biste poneli na pusto ostrvo, međutim šta biste rekli kada bi vam to nekada neko zaista i ponudio? Prilika je pred vama. Svet je poludeo za oglasom tajanstvenog milijardera koji nudi srećnom paru da provede godinu dana živeći na njegovom privatnom ostrvu na Karibima i to uz zaradu od 185.000 dolara. Uslova je nekoliko. Pre svega da ste vi i vaš partner influenceri, da imate iskustva sa radom u luksuznom ugostiteljstvu, te da ste spremni da celodnevno radno vreme provedete tu, jer je glavni zadatak kreiranje video sadržaja koji prikazuje potpunu transformaciju ovog prostora od divlje prirode do luksuzne oaze. Imaćete pravo i na povratni let i 25 dana godišnjeg odmora koji možete da iskoristite na nekom od susednih ostrva, da biste se prijavili u CV, potrebno i da pokažete i pošaljete TikTok video ne duži od 2 minuta. Ako se zaposlite, da znate gde ste prvo čuli oglas. A mladi Beograđanin Mihajlo Milović i njegov drug Nikola Zdravković je razvio unosan biznis. Oni imaju posla koliko hoće, a sa svojim gastarbajter servisom rade nešto veoma zanimljivo. Svoje usluge pružaju našim ljudima koji žive daleko od Srbije. Gastarbajter servis Nikola i Mihajlo započeli su pre godinu dana. Od tada ne prestaju da rade punom parom, a usluge koje nude su obilazak starijih osoba, čišćenje kuće, sređivanje dvorišta, plaćanje računa, administrativni poslovi, ali i iznenađenja za najbliže. Često susrećemo i sa nekim kompleksnim stvarima i sa nekim lakšim situacijama. Naprimer, jednom se javila žena iz Australije koja je tražila da za njenu majku uplatimo samo kredit na trafici. Vrlo često dobijemo zahteve koji su pokloni iznenađenja i vrlo dobro radimo takve stvari. Tako nam se jednom javio čovek iz Amerike koji jako dugo nije bio ovde i nije stigao da dođe na sestrino venčanje. I on je nju znak iznenađenja poslao preko nas poklon koji je stigao direktno na njenu svadbu. Jedan sasvim običan razgovor sa drugom koji živi u Nemačkoj dao je ideju Mihajlu da bi mogao da započne biznis koji pomaže našim ljudima koji žive i rade van granica Srbije. Tako je nastao servis za gastarbajtere. Primetili smo šta su te neke glavne stvari i ti neki glavni problemi i krenuli smo da se orijentišemo na njih. Krenuli smo da istražujemo više o tome, da tražimo pravi način i pravu soluciju za te probleme i u principu došli smo do tih nekih standardnih 5-6 usluga koje bi ljudima mogle da budu najpotrebnije. Krošalu zaključuju da oni mogu sve da završe za svoje klijente i da mogu da pomognu u različitim situacijama. Teja Nikolić, Televizija Nova.